Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i ja mog večerašnjeg gosta neću posebno da predstavljam, on je uvijek drag gost televizije Stara Pazova, gospodin Vladimir Đukanović, narodni poslanik i član glavnog odbora Srpske napredne stranke. I evo na početku samo da vam se zahvalim što ste došli, jer znam da ste rekli da nećete da dajete izjave, da slabo gostujete u posljednje vreme. Meni je žao, evo to zbog te vaše odluke, kao i mnogim našim gledalcima, jer pretpostavljam da ste vi jedan od retkih ljudi koji zaista znaju šta pričaju. Pa dobro, ja sam neko ko je odlučio da mlađim snagama da šansu. Meni kad kažu, jo, pa ti si mlad, man. Gde sam mlad, ljudi, imam 39 godina, kada možeš to budeš mlad. Pa nisu, ali znate šta, ja dok sam tako kao mlad počinjao, pošto sam ja aktivno u politici u neke svoje 13. 14. godine, ono, zvanično sam se učlanio u 18. tada u Srpskoj radikalnoj stranci, ali sam i pre toga bio aktivista, još kao klinac. I sad uvek sam ono sanjao, kao kad ću ja da dobijem šansu, stalno mi neki matori otprilike su tu, sada kad sam ja negde u tim godinama, kada je to, mogu na neki normalni način da dam svoj doprinos, uvek se setim sebe u tom periodu, gde mi sad imamo zaista sjajne klince od 21, 22, 25 godina, koji sad treba da uđu u vatru i da uđu u te polemike. Ja sam zaista pristalica, se njima da šansa. Ja inače idem kad su zaista ovako neki ozbiljni razgovori. Nije meni bitno koliko će ljudi da gleda, niti da, ne znam, to sad bude, ne znam, marketinški, ko zna kako ispraćeno, bitno mi je da imamo ozbiljan razgovor, da razgovaramo i da prosto, eto, može da se dođe do izražaja da se kaže na pravi način ono što bi trebalo da se kaže. Prosto kada postoji razlog, a evo mi smo sada u situaciji kada se rešava to nesrećno pitanje Kosova i Metohije, vi ste izjavljivali ovih dana da ukoliko predsednik Vučić ne popusti, dakle, evo citiram, istraje kada je reč o Kosovu i Metohiji, danas čeka specijalni rat. E sad, tu izjavu su mnogi pogrešno interpretirali, to kad se prepričava dobije još veću dimenziju, šta ste pod tim mislili konkretno? Pa to su razne vrste pritisaka, što spoljnih, što unutrašnjih. A taj termin specijalni rat nije to moj termin, nisam ja inovator toga, nego to je nešto što zaista postoji, što se izučava gotovo na svim obaveštajnim kursevima, u svim ozbiljnim obaveštajnim službama. Tako da to svakako Srbiju očekuje, ta neka vrsta hibridnog rata se uveliko vodi protiv naše zemlje. Izmišljaju se povodi da bi se kreirale afere. Meni je jako bilo smešno, pre neki dan sam čitao izjavu gospodina Jankovića koji kaže da bi ona Vučića u mestu, kaže, podneo ostavku jer svaki dan ima neku novu aferu. Nema Vučić njenu novu aferu, nego vi kreirate afere, vi izmišljate priče, to je poenta. Dobro, su jakteri bili. Pa ne, ali to je ono, nađe se povod, bilo šta može da bude povod. I onda naravno krene medijska logistika, krenu naravno nekakvi protesti, traži se nešto što je potpuno nadrealno i nemoguće i što je van svake pameti, na što čak država nema nikakav ni uticaj, ali nije ni važno, bitno da izvedeš narod i da glumiš nekakve proteste i to tako će trajati. Pa da li će to biti jedan dan malinari, drugi dan zbog cene goriva, treći dan će to da bude, ne znam, zbog posečenih borića, četvrti dan će da se izmisli, recimo, što je gužva u saobraćaju, pada kiša ili otkud znam, evo sad verujem da će ići možda zbog suše ili zbog, ako bude slabiji rod ili zbog cene pšenice, šta god nađete, možete da izmislite i da od toga pravite cirkus, tako da verujem da će se to u narednom periodu, kako mi budemo, to je sam Aleksandar Vučić, ne popustili po pitanju Kosova i Metohije, tako će se ti pritisci svakako uslužavati. To sam htela da pitam, kakav je epilog na kraju, kakve su to posljedice koje ćemo mi... Pa sad sve zavisi do koje granice mi budemo čvrsti. Sve što budemo čvršći, tako će oni biti sve, tako će oni upotrebljavati sve izražene pritiske protiv nas. I to je nešto što moramo da očekujemo. Do toga da preduzmu određene aktivnosti u smislu ugrožavanja bezbednosti ljudi, atentata, likvidacija. To je nešto što nije strano onima koji vas pritiskaju. Na kraju krajeva videli ste ovo što se dogodilo nedavno u Beogradu, mislim, naravno, to jeste obračun kriminalnih gangova i sve to. Znate, kad neko digne čoveka na sred autokomande u vazduhu i to u Toyota RAV-u, nisam baš siguran da to tek tako nekakve kriminalne grupe mogu to da urade. Mislim da je to, da razni faktori su tu upetljani.
tako ja sam prošla evo ulicom tada kad se to desilo i čula sam ljude koji kažu evo ponovo se vraćaju 90. A to jeste poenta da se ovde prikaže kako se vraćaju 90. Mm-hmm. I to jeste suština. To je ozbiljen obračun tih, uvek se usvodi nekakve kriminalne grupe, ali pitanje samo koliko su to kriminalne grupe. To onda nešto manipulacija narodom, to je sad već sociološki fenomen. Naravno, to se koristi, dakle... to se sada uvek koristi da se kaže kako se vraćaju nekakve 90-te, mm-hmm. obračuni na ulicama, mislim, fakat je da postoji, da se neka dva klana, navodno što mi čitamo, se ubijaju, iako sam je ubeđen, tu nema nikakva dva klana, tu se radi o ozbiljnom sukobu unutar jedne službe u susednoj nama državi. I ovaj, oni se tu ubijaju međusobno, ali mislim da su tu još brojni strani faktori upetljani i da taj način sve učestalijih likvidacija i svakako ovako brutalnih likvidacija ima za cilj da javnosti pokaže kako ovde vlada jedna nestabilnost, kako vlada kako zapravo kriminal vlada na našim ulicama, iako ozbiljno kad vi pogledate, nikada bolje rezultate Ministarstvo unutrašnjih poslova nije imalo. Po pitanju suzbijanja posebno trgovine narkoticima, po trgovine ljudima, po pitanju korupcije, po mnogo čemu, ali desimo se ovako jedan slučaj i stvarno ljudi šta da pomisle. Pa imali smo toliko akcija, recimo Ministarstvo unutrašnjih poslova koje su prošle dobro i gde su svi pričali, ne znam, nisu stradali ljudi iz Srpske napredne stranke, a bilo je privedenih pa kada, evo, pre dva dana smo ljudi imali, iz Srpske napredne stranke. Evo, pre dva dana smo imali kada niko nije jednu zaplenu i to, boga mi, ne znam koliko stotina kilograma droge, gde smo u saradnji s italijanskom policijom to zaustavili. Znate, radi se ozbiljno. Meni je to bilo vrlo zanimljivo. Svojevremeno smo mi dobijali, dok sam bio član odbora za unutrašnje poslove u Skupštini Srbije, sada ste dobijali ranih ministarstva izvešte. To je zaista bila smešna zaplena narkotika. Sada kad dobijete, to su ozbiljne količine, to su tone, kilogrami. Zavisnosti, naravno, koje droge se radi, tako da zaista država ozbiljno to radi, ali vi imate ove ljude koje se ovako ubijaju, to naravno koji ljudi izaziva podozrenja, a čini mi se da je i to upotrebljeno na neki način kako bi se ovde izazvala panika kod ljudi. Onda možemo zaključiti da je to zapravo samo posljedica te pogrešne politike i pogrešnog vođenja države od strane bivše vlasti i pa da je ovo to da se vodi, pa ili ne želje da se vodi. Ali nevjerovatno je kako uopšte postoji ta grupa ljudi koja bi poverovala sada da a manipulacija je nešto što je vrlo učestalo, znate, kad vi uhvatite 100 puta ponovite jednu lažnu, to postane istina. Pa tako, to je Gebelsovski metod. I sad 100 puta kad kažete Vučić je diktator, onda negde ljudi kao poček možda jeste, a suštinski recite mi jednu zemlju na belom svetu u kojoj vi možete svaki dan da pričate za tog predsednika države da je diktator, a da vas ne pojede mrak, na primjer, ili da niste negde zatvoreni, tako to ne postoji nigde. U ovoj zemlji svaki dan se priča kako je Vučić diktator i to tako slobodno, da ne pričamo o tome što vi možete da protestujete, zagušite ljudima saobraćaj, da vas niko živ ne skloni, da nema čak ni policije, onda čemu mi pričamo ovde, ali... Pa vi ste i najavili da će toga biti posljednji put kad ste bili moj gost u emisiji, govorili smo o onim protestima protiv nekakve diktature ispred Narodne skupštine, pa kad sam ja pitala da li će toga biti u budućnosti, rekli ste da i evo sad smo došli u tu situaciju da stvarno pa, hoće, to, sad kad nažalost, se, pa, jeste. Nažalost, evo, kako se bude rešavalo, samo, pa da. Ako se bude i dok se bude rešavalo problematika Kosova i Metohije, posebno zato što se očigledno jednoj velikoj sili žuri da to što pre reši, tako će oni upotrebljavati sve svašta. Ne bi me začudilo. Pošto završavaju sa Makedonijom, to je gotova priča, negde mora se pređi sad na Srbiju, Republiku Srpsku, da mi budemo potpuno, njihov cilj je da Srbija uđe u NATO i to je cela suština. I dok mi odolevamo i kažemo hoćemo budemo vojno neutralni, oni kažu baš lepo što vi hoćete budete vojno neutralni, mi to uvažavamo, ali mi bismo ipak voleli da vi budete kod nas i to je to. I dok god mi budemo tako odolevali, oni će tu vlast želeti da sklone i da dovedu one koji će sutra uvesti Srbiju u NATO i to je suština cele priče. Da, i u Republici Srpskoj su takođe ovaj, to je tek ozbiljna situacija. Protesti, da. Tako da. Ali vidite sad tu manipulaciju. Prije nama ovaj govore kako je u Bosni jeftinije gorivo, što činjenica jeste nešto malo jeftinije, ali ako je to tamo tako dobro, tako super, da, i sjajno, što pa što su protesti onda u Bosni? Odnosno, što su protesti u Republici Srpskoj? Nego je isti metod, poenta tamo rušiti Dodika, jer Dodik je trenutno nepokolebljiv, nije na njihovoj liniji, i onda daje da ga rušimo, i prosto se preduzimaju metodi kao što i ovde vidite. Da, ovde su, dakle, ove blokade puteva i protesti, dakle, samo u cilju rušenja vlasti. Sad, zašto gorivo? Moglo je to, znači pa moglo je bilo gorivo. Šta da bude, pa, ali evo, izmislite izabrali povod. Su gorivo. Pa izmislite povod. Sutra će, recimo, biti što reprezentacija slabo igrala na svetskom prvenstvu.
Pa može i to da bude povod. Znači, predsjednik da bude kriv. Ne, pa nebitno, vi uvek možete da nađete 100 budala koji će da idu da blokiraju ulicu i su duboko svesni šta god vi da primenite protiv njih. Njima ide u prilog. Ako vi sad pošaljete policiju, što je normalno i regularno da ih skloni odatle. E onda kreće medijska logistika i kažu, jao sram, bilo tu diktatorsku vlast, sklanja ljude, ne smeju da protestuju. Vidite se odjednom, pazite, svi vide, svako normalno vide, to je apsolutno protivzakonito, da vi nekom zabranjujete da prođe ulicu. I sad, kolima ste blokirali ulice? I naravno da vlast ima pravo da vas skloni. Odjednom se javila nekakva navodna grupa pravnika preko N1 televizije koja kaže ne, ne, građani imaju pravo na kupljenje. To što vi drugom sprečavate da prođe preko ulice, nikom ništa. Ali odmah krenula logistika, kažem vam. I šta god vi da primenite protiv njih, a to je onda diktatura, to je strašno, to je jezivo, jadni ljudi koji su okupili ne smeju da ništa kažu protiv diktatora. I onda zapravo imate jedno terorisanje te manjine prema većini. Bukvalno terorisanje. Pogledajte samo šta se dogodilo u Makedoniji prošle nedelje. Znači, izašli su određeni ljudi, grupa ljudi, da protestuje protiv promene imena i potpisivanja sporazuma koji je makedonski premijer uradio sa grčkim premijerom. Oni su izveli tamo policiju koja je bukvalno na mrtvo ime prebila one ljude. Izubijala ih je, izlomila ih je, da je to strašno. Imate onu glumicu koju su obe noge polomljene. Imate strašne scene gde starice tuku, gde starije ljude premlaćuju. Znači, čak imate poziv ministarke odbrane neke šeherinske, koja otvoreno kaže da te ljude treba premlaćivati zato što, eto, izašli su da protestuju protiv budućnosti Makedonije. Znači, i niko to ne osuđuje. Takvu brutalnost niko živ nije osudio. Zamislite kad bi Vučić to primenio ovde. Sutra bi nas bombardovali. Naprotiv, vi ovde imate situaciju da se slobodno dopusti nekim fanaticima da maltretiraju građane i onda opet još kažu da je diktatura. Pa šta onda to u Makedoniji? Gde su ljude kao slamčicu polovili. Šta onda to tamo ako je ovo ovde diktatura gde čak nemate ni policiju na nekom protestu, vi blokirate ulice i radite šta hoćete. Da, ovde je stvarno bilo jezivih scena kao ona sa bebom, sa ženom i bebom. Ja mislim da je to najupečatljivija scena svih ovih protesta i nije dozvoljeno da prođu. Vi ste to žestoko kritikovali. Pa i nikom ništa ste videli. Oni kažu nećemo te, pa ste patrijarha držite 2 sata. Ne date patrijarhu da prođe. Još, ja sam vidio taj snimak da idu neka dva mamlaza sa pivskom flašom u ruci i oni sad tu kao ne daju patrijarhu da prođe. Ne daju ženi sa detetom, mislim. Potpuno neshvatljivo. I zamislite sad da je njih neko pomerio, da došlo policija, rekla sklanjite se bre, odatle. Pohapsila ih na kraj kraja, ali ima pravo da ih privede zbog toga. Verovatno bi rekli, to je diktatura. Ono što ljude zanima, ko stoji iza toga i stalo se polemiša nešto u javnosti, ko je da li opozicija, da li nije, ali činjenica je li tako da su lideri opozicije, dakle... Prvo su podržali, onda su oprali ruke od tih ljudi. U svemu tome, da. Prvo su podržali, čak su, mislim, to vidite po njih fotografijama, po snimcima, vidite predsednike opštinskih odbora pojedinih stranaka opozicije, da su ne samo učesnici, nego organizatori, oni su postavljali svoje aktivista gde ko da stane i tako. Mislim, jasno vam je kao dan da oni su svoju mrežu opštinskih odbora aktivirali u tome. E sad, naravno, nisu ni neke pretarane pameti, govorimo ovim liderima opozicije, da oni su to sposobni tek tako da organizuju. To je organizovano bar 2 ambasade ovde u Beogradu. Ali svakako da je opozicija davala logistiku tim besmislenim protestima. Ali šta je interesantno, oni su naprosno doživjeli amneziju sad, kad je reč o protestima. I se sećamo 2012. poljoprivrednici u Vojvodini, i koji su došli sa poljoprivrednom mehanizacijom i stali na sred puta, dakle, isto i tada bilo. Ne to, nego setite se 2012. oni su zabranili poljoprivrednicima da dođu u Beograd. Da dođu u Beograd. Ja znam da je bilo, da sam baš bilo. I rekli su da nemaju pravo da blokiraju puteve i da, znači, poljoprivrednicima je tada bilo zabranjeno da dođu u Beograd. Zamislite da Vučić zabrani poljoprivrednicima da dođu u Beograd. Šta bi se desilo? Oni su tu mrtvi ladni radili. Pritom, skandalozno, evo, pa govorimo o tim akcizama. Te akcize, i to za 54%, podigla je vlada Mirka Cvetkovića. Tada je Vuk Jeremić, onaj što sad poziva ljude na proteste, glasao kao član vlade, glasao za te akcize. I to danas kad spomenete, najčešće nam ljudi kažu, a što vi to ne ukinete? Sad ljudima da objasnimo zašto to problem ukinuti. Prvo, akcize su uopšte nebitna stvar. Znači, nisu toliko ni bitno u celove priče. Bitan je bio povod da se izmisli nešto, ali
Zašto su oni uopšte to tada uvodili? Da ljudi znaju. Oni su tada potpisali jedan skandalozan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju 2008. godine, čime su liberalizovali uvoz svih poljoprivrednih proizvoda iz inostranstva, upropastili su tako naše seljake, prevedeno, ali čim ste vi liberalizovali uvoz, vi ste se odrekli carina i odrekli ste se značajnog prihoda u naš budžet u tom momentu. Da bi nadoknadili to što je izgubljeno zbog carina, onda su oni uveli ove akcize. I na taj način, em što su upropastili našeg seljaka, em što su digli cenu goriva do neslućenih razmera. I prodali NIS, jel to je pritom, a to da ne pričam što su prodali priča, pa sada naftnu industriju, da. Kako su prodali, to je sad već neka druga priča, ali Republika Srbija, to ljudi moraju da znaju, nema nikakve veze sa cenom goriva. Nikakve veze nema sa cenom goriva. Sa ovom istom akcizom to gorivo i padalo, ako se sećate. Padale su cene goriva. Poenta je ovde što tržište određuje kako je ponuda i potražnja. Znači da zutra vražiti padom akcize, ne znači da će se promeniti cena goriva. Isto kao sa ovim malinarima. Ja inače podržavam te ljudi. Ja stvarno podržavam. Da, ovo prosipanje malina u jednom polju. Da nešto kažem, ja inače te ljude razumem. Ali ne mogu ja da im garantujem cenu. Pazite, država je malinarima dala sve. Od subvencija za seme, za zasade, za navodnjavanje, za svašta nešto država je pomagala. Čak je nekim zadrugama svojevremeno 2006. i 2007. godine kupila hladnjače. A oni su te hladnjače onda prodali. E sad, oni se bune što država im negde ne garantuje cenu. Pa ne može država da vam garantuje cenu. Pa to nije normalno. Pa gde tu ima da vam država garantuje cenu? Nego je prosto rodilo jako dobro, cene pale, otkupljivači kažu mi nećemo da otkupljamo, nemamo računicu i šta da radimo, ne može svako se ovdje bavi proizvodnjom malina. Pa i predsednik opštine Bijelo Polje rekao da je učinjeno stvarno dosta za malinari, da će se čak i rešiti ovaj problem u najskorije vreme. Ali ne znam, dakle, ali ja ne razumijem šta je njima možete da rešite. Sve ste im dali. Jedno što ne možete im garantujete cenu. A to ne možete ni za jedan poljoprivredni proizvod da garantujete cenu. Kako ćete da garantujete cenu? Znači, poljoprivreda jeste u tome rizik što i mora da pratite stanje na tržištu, pa da se preorijentišete, pa da se udružujete, suština u udruživanju. Ne ovde imamo ozbiljan problem još uvek, što ljudi misle, ja sam individualni proizvođač, ja ću sad sam da proizvodim, država je dužna da mi to sve da, obezbedi, da mi garantuje cenu. Pa ne može to tako, ljudi. Nego ima i hladnjaču, pa skladišti, pa... Tako ne funkcioniš, pa naravno, da. Pa uzmi hladnjaču, pa skladišti, pa se bori, ali kažem, nije ni to sve... glavni razlog tih protesta, to su samo povodi. Vi na kraju tog protesta, se danas neko seća više Niškog aerodroma, se neko seća tih malinara ili cene gore, već se to zaboravili, ide se dalje, izmišlja se novi povod. Da, fabrikuju se, da. To vam je kao arapsko proleće, navodno je krenulo zbog šamara na pijaci u Tunisu, a završilo se rušenje svih mogućih režima i svi su i zaboravili šta je bio povod arapskog proleća. Izmislili se povod, to je to. Ima jedna interesantna stvar da je vaša izjava izvučena iz konteksta gde ste rekli da biste prebili protestante, ali rekli ste da ste komandir policije. Inače, ja moram da kažem, ja ne volim te termin protestanti. Prvo, to je verska zajednica. Radi se o demonstrantima, ljudima na ulici, kako god. Protestanti je ipak verska zajednica. Zato je malo smeta nekada taj termin. Ali, ja sam otvoreno rekao, ja ću to ponoviti i ovde. I to vrlo sam čak bio eksplicitan u svojoj izjavi. Znači, ja sam rekao da sam komandir policije. A da neko tamo zaustavlja patrijarha, da maltretira tako građane, da prebija, onog čoveka su prebili tamo kod, na Zrenjanskom putu. Da. Ja sam lepo rekao da bih naredio da ih neko prebije da se upišaju. Znači, tim rečima sam rekao. Uopšte ne želim to da promenim. A zato što su oni istrgli iz konteksta, ja ću to ponovo ponoviti, zato što to nije normalno da jedna manjina tako teroriše većinu. Ja, nažalost, nisam komandir policije, a da li se neko slaže sa mojim izjavom ili ne, i to me baš briga, ja sam rekao to što mislim. I ja ću to stalno ponoviti. Eto. I kada govorimo o gospodinu Božidaru Miliću, on je dakle samo prišao ljudima i pitao zašto protestuju i dobio je batine i opljačkanje. Pa ne, to dakle, što, a ne, ali onda su imali opravdanje, on je kaže, navodno, kao član Srpske napredne stranke, pa zato je dobio batine. Znači, sad ako si član Srpske napredne stranke, mogu te prebiju. Interesantno to su da pisali, i prebijaju piše na čelu da je član Srpske stranke, ali su i prebijeni. Pa ne, ali piše na čelu da je član Srpske napredne stranke, pa su ga prebili. I to zatvorili mu oko, mora na operaciju da ide. I to nikom ništa, pazite, nisu ni reč jedino osude nisu dali za to. Naprotiv, imate situaciju da prebijenog policajca, gde ga šutiraju nogom u glavu i onda naprave protest, kaže, pravda za onog što je uhapšen. Pa šta treba, da ga ponude sladoledom i kokicama i da mu kažu baš bravo, baš lepo što si prebio policajca. Pa ovo nije normalno, zemlje.
Zaista ovo nije normalno da takve stvari radiš. Aj probaj u Americi da prebiješ policajca. Ajde probaj. Pa bez kičme bi ostao. Tako je. Ja ne znam da znate, ja moram da ispričam, moj kolega Žarko Mićin, poslanik, i mislim da je bio sa koleginicom Sandrom Božić, bili su u poseti kao parlamentarna delegacija Sjedinjenih Američkih Država. On mi je pričao, pošto on isto kolega i advokat i pravnik je, situaciju u američkom sudu. Znači, dovode pritvorenika. Znate kako ga dovode? U bukagije. Vezane su mu i ruke i noge. Lancima, znači, ajde. Nazad mu piše pritvorenik. On je pitao zašto to tako obeležavate čoveka. Kaže da se zna, on je kršio zakon ove države i on mora da bude obeležen da se zna da je pritvorenik. Kad dolazi pred sudiju, sudija je 2 metra iznad njega. On ga ovako gleda, da se zna ko je država, ko je prestupnik. A ovde kod nas prave se protesti za onoga ko je prebio policajca da mu se da podrška. E vidite koliko to nije normalan sistem. Ovde kod nas dođe pritvorenik u tužilaštvo, samo što ne počne da psuje tužioca. Pa kažu, sram te, gde ti sediš tu, još ga onako maltretiraj. I ne bi se ništa promenilo i da primenimo ovaj taj model. Ne da se ne bi promenilo, nego bi ovde skočili svi rekli, jao, strašno, kakva su to prava. Tamo ga u lancima dovedu u zemlji, takva je demokratija kao što u Sjedinjene Američke Države. Ruki i noge su ti vezane. I piše ti ovako na čelu, fino, pozadije si pritvorenik. Ajde zamislite da ovde to primenimo, kako bi to izgledalo? Pa ne, ovde se... Probajte u Americi tako da blokirate put i da kažete ne puštamo nikoga, ni žene sa decom, niti bilo koga, zato što je tako, ne sviđa nam se cena maline. I probajte u Americi to da uredite. To pomenuli smo... Malo sutra bi to bilo. Proteste malinara i zbog cene goriva, ali moram da pomenemo i otmicu novinara Cvetkovića, dakle, i vi ste rekli da su oni već pripremili i umrlice, i posmrtne govore, i da to prosto govori o tome kako bi nama bilo da fonu. Ja sam samo video srce cepajuće govore po televiziji i gospodina Jankovića, i Jeremića, i ne zna više koga. To je već su bile spremne suze, plakanje, naravno, u sve optužbe Vučiću, diktator, ubio si novinara, i tako dalje. E, onda im je odjednom zasmetalo to što je čovjek živ. Valjda im je krivo što je čovjek živ. Da, očekivali su drugačiji ishod. Ko? Pa oni su očekivali da on ubije. Onda, oni bili veseli da je on ubijen. Oni su tužni što je čovjek živ. A onda su promenili ploču. Onda kažu sledeće. Toga je Vučić namestio. Ne, taj je verovatno neki njegov čovjek. SNS-om novinar i tako dalje, i tako dalje. Sad vi prosto ne možete verujete kakvi su to idioti. Bukvalno idioti. Koliko mora da se dokoni da takve performanse sami izvodite? Pa ne, ali to je bolesno. Pa čekajte, gde je sada da... Gde je bilo ko od medija da je osudio, na primjer, ono što je pisao Saša Janković? Na Twitteru. Gde je bilo ko da osudi Vuka Jeremića za ono što je pisao po Twitteru vezano za tu otmicu novinara? Nema ih nigde. Nema ih nigde. U zemlju su propali. Pazite, zamislite da je obrnuta situacija. Pa razapeli bi nas. Razapeli bi nas. Da smo hteli da izvršimo državni udar, da ne znam šta, zato što smo lagali. Da su vas i razapenjali dok ste bili opozicija za... Zamislite da smo ovakve neproverene stvari radili. Oni su mrtvi lagali. Optužili vlast da je izvršila otmicu, kidnapovanje, verovatno ubistvo novinara. I onda zamislite, takva zamisao je propala i to je njima sada tuga. Već nekoliko dana ne prave ništa. Što je, verovatno su negde malo lockdown. Ali ima nešto interesantno. U jeku svih ovih dešavanja, evo, glavni odbor Demokratske stranke donosi odluku o formiranju nekakvog opozicionog bloka koji će da izvuče građane Srbije iz apatije. Meni je vrlo bila zanimljiva formulacija toga. To je interesantno. Meni je bila formulacija... Znači, uvučeš ih u apatiju, posle ih vadiš. Meni je bila zanimljiva formulacija toga. Kaže, taj glavni odbor Demokratske stranke, šta god je, donao je odluku da uđe u savezništvo sa Draganom Đilasom. Sedi se, razmišlja, taj Dragan Đilas, jer on partija, fizičko lice, šta je on? Koju to partiju ima Dragan Đilas, pa Demokratska stranka ulazi sa njim u nekakav savez? Meni uopšte to nije jasno. I to zaista delo je smešno, makar ima grupu građana, ima bilo šta, mislim. Ne, to je Dragan Đilas i sad jedna čitava partija ulazi kao u savezništvo sa fizičkim licem Draganom Đilasom. Mislim, jasno je ko Dante Lutovac, vremenučenik, to je njegov potrčko tu stavljen, on je izdejstvo da on tamo pobedi. Sad ta partija je onako raspolućena, uništena, razorena, to ne postoji na političkoj sceni. Sad to jedno krilo nekog Lutovca ulazi u
pušta već sa Draganom Đilasom. Mislim, to je smejurija. I sad ovih dana se pojavila vest koja je mene lično iznenadila, da se u Vranju opozicija priprema potpise u Vranju, da, sakuplja potpise građana za promjenu vlasti, a evo dve godine već Srpska napredna stranka na vlasti, ako se ne varam, u Vranju. I tamo apsolutno što je nikakav problem. Što nekom drugom mjestu. I zašto sada Vranje? Ja sam to htjela vas da pitam. Nemam pojma, prepotočujem. Ja vidim da Paraćin ne daju... Za Paraćin, da, za Paraćin ću također da... Paraćin ne daju ni po koju cenu. Da, iako više od 50 i nešto posto građana peticijom potpisalo da želi smenu vlasti. Za vanredne lokalne izbore. Za vanredne lokalne izbore s imenom, prezimenom, matičnim brojem. Se ljudi su potpisali da žele opštinske, odnosno gradske izbore, ali tamošnji šerif, gospodin Ponović, ne nalazi za shodno da shvati da ga građani neće. 18 godina, ali tako, oni su na vlasti pa u Paraćinu. Pa mislim, ja ne znam, jednu investiciju su doveli u Paraćinu. Mm-hmm. U Vranju znam da investicije, boga mi, koje su došli tekako stranove vlasti. Tako da, a uzgred bude rečeno, u Paraćinu je Vučić dobio oko 60 i nešto posto glasova. U Vranju, da ne mislim da su, u Vranju skoro negde 67-8, tako nešto je bilo. Tako da mi nije jasno što oni... Da je jasno, glume. Naravno, Paraćin se izjasnio da ne želi više da bude gospodin Ponović na vlasti. Ali to ono što ljudi... Da li ovo Vranje sad odgovor njihov na odrešavanje u Paraćinu? Znate, suština svega legitimitet. Suština svega legitimitet. On u Paraćinu nema nikakav legitimitet. On je izgubio to odavno. A u Vranju ja nisam siguran. Znači, evo, pravo da kažem, ajde da razmislim, možda im damo izbor u Vranju. Šta mislite o tome? Pa ja mislim da oni toga beže kod đavo od krsta. Pa oni imaju, ne znam da li u Vranju imaju opšte odborničku grupu, da li su prešli cenzus, ja iskreno da budem se i ne sećam, tamo znam da smo mi ubedljivo pobedili i Socijalistička partija Srbije bila druga, koja ima znači, jako uporište tamo od bajka, da, ne znam šta su ovi uradili, da li imaju nekog odbornika tamo. Tako, inače, kad njih ovako posmatram, oni kao tvrde da je ovo najgora moguća vlast, onda kad im kažete pa dobro ćemo na izbore, onda oni ne bi na izbore. To je jedna opozicija koja ne bi na izbore da ide. Vrlo zanimljiva opozicija, svuda se opozicija tuče da ide na izbore, jedino ova naša ne želi ni da čuje za izbore. Ne mogu ni sami da se dogovore. Pa ne znam. Tako da kada se sami dogovore, možda će ih teti. Ali meni su oni jako zanimljivi, to je ovako jedna grupa vrlo zanimljivih, kreaturnih, karikaturnih likova koja valjda glumi da su mnogo bitni, nemam pojma šta su. Kad pogledajte te logistiku njihovu, pa ko to daje iz nekih drugih zemalja, od tih estradnih menadžera, cirkuzanata raznoraznih. To je stvarno, da Bog sačuva. Da sam to je predsednik opštine. Paraćin gospodin Paunović odlazi kod stranih ambasadora da priča sve najgore o Srbiji. Prosto dokaz dokle su oni spremni da idu i koliko je teško njima napustiti. A ne, ali on ne shvata da on najgore priča o svojim sugrađanima u Paraćinu. Ti ljudi njega bre neće. Ti ljudi dođu predsednički izbori i daju 60 i nešto posto podrške Vučiću. Preko 50% njih se izjasni da hoće vanredne gradske izbore što pre, samo da njemu vide leđa. I on ne razume koliko je glup, kad moram da kažem, da ljudi žele jednostavno da njega promene, da on nema nikakav legitimitet. I time što on ide da tužaka zemlju po OEPS-u, po ne znam već gde, on suštinski pljuje po svojim sugrađanima. Onda je pametan, on bi rekao, dobro, građani me neće, ajde, krevo se izmirimo na izborima. Pa koliko mi daju, toliko su me ocenili, nije ni važno. Mislim da bi čak i neki poen dobio ovako. On pravi se stvarno, malo je reći neve. Što je Pajtić radio ovde u Vojvodini? Da, jako ni po koju cenu nije hteo da ide na izbore. A tu im je negde vladavina, približno godina. Pa nije, ali ni po koju cenu nije hteo da ide na izbore, iako legitimitet je svaki izgubio i kredibilitet. I onda je naravno kad su došli izbori nestao iz političke scene. Tako će i ovaj. Mislim, na kraju krajeva, okay, možda produži tu agoniju. Dokle mu traje taj mandat. Da bi mogli izbori da budu lokalni, to je rano još pričati. Pa ne, ja mislim da su, kada ono beše, 2020. ili... Kada govorimo o Paraćinu. O Paraćinu, da, mislim da je tako nešto, iskreno da budem, nemojte, mislim da su lokalni izbori tada negde. Ali nebitno, prvo on je tu većinu sklepao na vrlo ovako jedan skandalozan način i kako to funkcioniše, to je direktna korupcija odbornika, onako, na najprimitivniji način. Drugo, ti poslovi koji se rade u toj opštini, odnosno u tom gradu, to je... Što znači da bi u kampanji moglo da se očekuje? Pa ja njega razumem, mučenika, mislim, kao i mnogi od njih, i ovaj u Šapcu tamo razumem. Znate, to je, tu si sad neku sigurnoj plati, imaš neke sigurne varijante javne nabavke, poslove, sve to razumem, mislim, zato što on ne zna ništa drugo da radi sem to. I naviko je da tu ima svoje poslovne varijante i kombinacije i
Sad kako onda ode s tog mesta, gde mu je sad ovako lepo. Ali pre ili kasnije, on je završio svoju političku karijeru. Poente kod tih ljudi, šta je njihov najveći problem? Što su oni ne bave politikom, oni se bave ličnim interesom. I oni ne razumeju kad im građani kažu, ej, gotovi ste, završili ste sa vašom pričom. I umjesto da krenu iz početka s nečim novim, ne oni i dalje po starom radi. Ali i dalje pričaju o nepotizmu nekakvom koje sprovodi Srpska napredna stranka, o političkom zapošljavanju i ostalo. Ja stvarno ne znam... A oni su zapravo začetnici. Da se mi ne lažem, političkog tog zapošljavanja, to će biti dok je sveti vek. I to postoji danas. I u našoj stranci. Nema teorije da u nekoj lokalnoj samoupravi sve iskontrolišete, ko tu kog zapošlja, daleko nije svoju tetku, strinu, ma ima toga koliko hoćete. Ali je poenta što ipak je danas mnogo veća kontrola, što vi ne možete za stalno tek tako nekom da date posao, jer imate one PP, privremeno povremene poslove, pa najčešće i tako ljudi ubacuju. I nemate za stalno da nekog ste nakačili za ceo život maltene da bude na nekoj opštinskoj plati i da tako arčite buči. Znači, mnogo je jača i mnogo je rigidnija kontrola danas nego što je to bilo. Ali da, mislim, nemoj sada se i mi lažemo, nisu ni naši opštinski rukovodioci cvećke, ima toga i to će se dešavati uvek, jer znate, lokalne sredine su takve, e, ajde, sad si ti na vlasti, pa moj si kum, moj si prijatelj, pa daj zaposli mi sina, daj zaposli mi ovog, onog, i to tako, nažalost, funkcioniše. Meni je žao što je to tako i što ljudi ovde nemaju malo više privatne inicijative, ali mislim da se to polako menja. Meni je drago što već upoznajem neke mlade ljude koji ne žele da rade u državnim organima. Ne žele ljudi da rade u državnim organima zato što smatraju da mogu svojim privatnom inicijativom da mnogo više doprinesu. Ali kako je to bilo u njihovo vreme, govorim u vreme Demokratske stranke, danas je to mila majka, pa na kraju kraja po broju zaposlenih u javnom sektoru možda vidite koliko je to značajno smanjeno. Ono u njihovo vreme to bilo katastrofa. Da, nije bilo dovoljno stolice gde će da sede u... Pa otprilike to, tako bilo. Niste znali šta neko radi, da uopšte dolazi na posao. Opština Mladenovac je bila, to se sećam da je to bilo nevjerojatno nešto gde stvarno nisi imao gde da sedne. Bogu hvala, tu se uveo nekakav red, ali da će toga postojati uvek, pa mislim, da se ne lažem. Nadam se da vam nije promakla i ova vest da je Viši sud u Beogradu, negde jeste vaša struka, pa da prokomentarišemo, Viši sud u Beogradu odbio tužbu Vuka Jeremića protiv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Negde i očekivalo, ali to je sada puklo kao... Pa dobro, odbio, mislim... Znate, ne mešam se u odluke naših pravosudnih organa, oni su, je li tako... Ničemu tužba, dakle. Nezavisni. Pa ne zna to, gospodin Jeremić je verovatno umislio da to tako može i da onda, znate, kad sam vidio komu vodi taj pravni tim i ko su podnosioci, bilo mi jasno da to poprilično onako ko nogama napisano, tako da ne čudi me što je sud donio takvu odluku. Ali što se tiče generalno rada naših pravosudnih organa, tu moram da kažem da, kao i svi građani Srbije, lično sam malo reći nezadovoljan kako radi naši pravosuđi, ali šta da radite? Oni su nezavisni i to je to. I ostalo mi samo za kraj da vas pitam kakva nas jesen čeka. To je ono što je sad najbitnije u ovom trenutku. Pomenuli smo na početku emisije Kosovo i mislim da... Nadam se lepa sa dobrim rodom u poljoprivredi i to... Pa uvijek negde do oktobra bude. Ali ako mislite na političke prilike i neprilike... Pa sad sve zavisi, naravno, od toga koliko budemo nepopustljivi po pitanju Kosova i Metohije. Ja verujem da ovo što neke velike sile traže, to je da kompromis bude da mi priznamo nezavisnost ili da damo stolicu i nacijama, da to nije kompromis. I neće biti kompromis. A samim tim dok mi budemo takvi, svakako je da će se sve činiti da se naš poredak urušava i na to moramo da budemo spremni. Na kraju krajeva jednu državu imamo i nju moramo da čuvamo. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar i hvala što ste pristali pričati za našu televiziju, obzirom da sve manje pričate u posljednje. Hvala vama, isključivo idem u emisiji gde su ozbiljni razgovori. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.